Federacija je bila malo pametnija u nekom vremenu i nije dozvolila da sve banke budu privatizovane, napravila je i ostavila svoju razvojnu banku koja diktira kamatne stope u drugom entitetu. Prema tome, onda izađi napolje. Hajde, izađi napolje. Gospodine Vukanoviću, opomena. I znate kako ide poslije toga sve po redu. Molim vas da se ponašate pristojno i nema dobacivanja, nismo u kafani. Ja samo govorim činjenice, da li se one nekome sviđaju ili ne sviđaju se ni meni, ali one su jednostavno takve.